redovne kontrole, saradnja je odlična. Postoje i inspekcijske kontrole iz drugih okolnih gradova, odnosno okruga, koji su, budući da se ta inspekcija vrši nekim posebnom njihovom organizacijom, tako da nije uvek ista inspekcija, odnosno inspekcija iz Pirotskog I kakve su njihove ocene kada ste vi u okruga. pitanju? Ocene su uvek pozitivne, budući da se mi trudimo da bezbednost zdravlja radnika bude na najvišem nivou. Koliko ulažete u to da radnici mimo svojih obaveza koje ispunjavaju ovde, da i oni budu uključeni u taj proces bezbednosti i zdravlja na radu, da ih obučavate i da u tom smislu sarađujete sa njima? Taj deo je već propisan nekim zakonskim odredbama, da svaki poslodavac ima svog predstavnika iz redova zaposlenih, da postoji odbor za bezbednost zdravlja na radu, tako da je komunikacija na dnevnom nivou, plus neka zakonska obavezna komunikacija koja je propisana u nekim periodičnim sastancima i dogovorima između predstavnika zaposlenih i predstavnika poslodavaca. I na kraju recite mi da li je u poslednjih godinu dana ili poslednjih 5 godina, eto ako možemo da neki period zaokružimo, bilo povreda na radu i kakvog tipa? Povrede su vrlo retke u poslednjih nekoliko godina. Desilo se nekoliko povreda i one su ocenjene kao lake povrede. Da li to bilo zbog njihove greške ili možda zbog neadekvatnih uslova rada? Greška je po našoj analizi koja se radi na godišnjem nivou za sve povrede i za celokupnu proizvodnju bila isključivo zbog nepažnje zaposlenog. Da li u tom smislu kada dođe do povrede, oni znaju šta treba da rade, znaju kome treba da se jave, tu je uvek lice za prvu pomoć, vi to kasnije upućujete u zdravstvene ustanove, kako ste se po tom pitanju organizovali? Prilikom obuke za bezbednost i zdravlje na radu vrši se i obuka, odnosno pružanje informacija o celokupnom postupku u slučaju dešavanja te povrede. Znači, svaki radnik zna kome se obraća, kakva je procedura, zna se koje su lica za pružanje prve pomoći, budući da je sam zakon definisao minimum iz redova zaposlenih koji mora da bude obučen za pružanje prve pomoći. Svaki ormarić za pružanje prve pomoći je opremljen i informacijom, odnosno zalepljena je informacija o tome ko pruža prvu pomoć, broj telefona, broj najbliže ustanove za pružanje prve pomoći.